Pozdrav društvo i dobrodošli na izvlačenje giveaway-a. Koji nemam pojma kako se tačno radi. Malo sam ovde se raspitao kako se zove pre nego što se završi giveaway, kako se ono pobednik izvlači i tako dalje. To sam ja mislim skonto i zanimljiva stvar, evo je u 60 sekundi je ostalo. I samo moment. Dobro. Znači 40 sekundi. Ostalo je sad ono što je zanimljivo kod ovog giveaway jeste što možemo da pratimo entries. Znači koje sve ko se sve prijavio, da kažemo, za giveaway, da li je validno ili nije. Tako da možemo da vidimo i ko je, da kažemo, pokušavao više puta da se prijavi na giveaway preko istog e-maila ili tako nešto, što je naravno zabranjeno po ovom sajtu, a i nije fair prema ostalima koji se prijavljuju za giveaway. Vidim da se dosta vas prijavilo za ovaj giveaway, s obzirom da je samo jedan set, ja sam prezadovoljan. Evo ga, gotovo je. Ended. This competition has ended. Lepintical set za Nature Prophet od Dota 2 Bundle Primeval Prophet je u pitanju 141 entries. Međutim, video sam da neki od entriesa nisu legalni i to možemo jako lako da proverimo tako što ćemo da kliknemo na Winners i onda ćemo da idemo na Review Invalid Actions, tako da možemo da pogledamo ovo sve. Znači, to je u suštini jedan lik uradio koji je iz Algerije. Ja nemam pojma gde je on našao, ovo iskreno da vam kažem. On jeste posetio Facebook stranicu, takođe jeste se subscribe-ovo, ali ovde piše invalid. I kad kliknemo na ovaj znak uzika, piše zato što je više od 3 entriesa bilo sa iste IP adrese bez loginovanja na sajt ili šta već. Što znači da ovo automatski neće biti ubrojano u... Znači, mogu ja da napravim ovo make valid, ali jednostavno ne želim, zato što pretpostavljam da se isti lik, pošto su ove zvezdice iste, pretpostavljam da se ono lik prijavio više puta i sve iz Algerije i to ono, mi je malo bez veze. Tako da se vratimo na winners i da kliknemo draw winner, da vidimo kako to ide. All winners are drawn i... A, to je to! Dobili smo broj 130 entry, u pitanju je Draža HD Hardcore Booster, email igrice 1000@gmail.com, subscribe-ovo se, dobio je znači, iz Stare Pazove Srbija i to je bilo 26. maja, tako da, eto, to je otprilike to, ja sam mislio da će biti malo napetije, samo da im all winners, announce winners in widget. Export winners, dobro, announcing the winners in the widget will show the image, optional, give name and second name instead, bla bla bla. Ovde su, kao što smo rekli, 12 pokvarenih akcija koje smo malo pre pogledali, to je iz Algerije, ja opet ne znam gde on mene našao, ali ide. Vidio sam da ima dosta ljudi i iz Hrvatske, i Bosne, bilo Makedonije, Srbije, i tako dalje, tako bliže. Tako da, ono, hvala svima na prijavljivanju za giveaway. Ovo nije, naravno, jedini giveaway koji ću da radim. Radit ću još, verovatno preko ovog sajta, zašto je sajt super. Znači, samo sam kliknuo pick winner i on je izabrao lepo pobednik. Znači, pobednik ovog giveawaya jeste Draža HD. Jednostavno ćemo da kliknemo ovde announce winners in widget. Announce with avatar. Da vidimo da li ima uopšte avatara. Da, siguran sam. Nažalost, nema avatara, ali nema veze. Tako da, Draža HD, imam njegov email, tako da će mu se ja lično javiti. Ukoliko se ne bude javio u roku od 3 dana, ne znam što baš 3, ali ajde 3 dana sam stavio, znači ukoliko se ne bude javio u roku od 3 dana, vratit ću se na isti giveaway, pošto možete se vratiti i da kliknemo opet Unannounce Winners i da ponovo izaberem, kako se zove, da ponovo izaberem pobednika.
Tako da, eto, to je to. Podelit ću ovo i na Facebook stranici kod mene. Još jednom svima hvala što ste učestvovali u ovom giveaway-u. Nažalost, bio je samo jedan set, ali ovo je samo tek početak. Nadam se da ću još mnogo, mnogo giveaway-eva da odradim. I to je to. Eto, hvala još jednom. Čestitam još jednom Draži. Svima, brate, postpon, da li me sad jebeš? svima želim više sreće u sledećoj nagradnoj igri. I do tad, naravno, ostanite sjajni i pozdrav svima.